I puno svima ljudi, dobrodošli ponovo u Srbteka. Danas ćemo igrati igricu koju nismo stvarno odavno igrali i snimali, a to je Server Deep, ljudi, i zaglavio sam se ovdje, evo ga, izašao sam. Znači ljudi, konačno se vratio u ovaj pejzaž, lepi, znači ljudi vidite kako to lepo to izgleda. Samo da vidimo, jel nam fali nešto, ovako, aha, fali nam voda ljudi, znači voda. Da tražimo kaktuse, da razbivamo kaktuse, da ima ovdje, ništa, idemo ljudi, imamo, opet se zaglavio. Odglavi se bre, evo ga. Znači ljudi, evo ima kaktusi, dobro je. Spasit ćemo se ljudi, to što sam mašio drvo je spio šta, jeli? Evo ga, idemo gore ljudi. Znači ljudi, nisam odavno snimao ovu igricu. Biće dobro, znači ovo je grafik, lepa se vratimo, ima li još koji? Ima li još neki, ajde da vidimo, ima li još neki, ja mislim da nema. Ne, pao dole, jel? Mislim da je pao dole, op. Dobro, a ne, nije pao, uzeli smo ga, dobro. Ne, slučajno sam vidio što sjeđi dole. Tako, idemo ljudi, gledamo da je kamp i da razbijemo ovaj kaktus, sada ga bacimo, evo ga, i idemo na četiri da ga razbijemo. Da bi malo popili vode, samo još. Dobro, sad uzemo i znači moramo još malo da razbijemo. Razbija, evo ga, sad se razbije kroz. Sad može se pije ova igra. Vidite. Znači, to je to ljudi, ovo će baciti staviti da vidimo kako stojimo sad sa vodom, super, i idemo ljudi da spavamo, vidimo se kad svane, slip. Evo nas ponovo ljudi, odspavali smo i opet sam se zaglavio i dođi. Shit, dobro, evo je vatra, samo idemo paljač, evo je vatra ljudi. Ja vidimo samo kako se ima sa hranom, super, sve, dobro, voda opet. Opet ljudi, voda, idemo tražimo još negdje kaktuse. Ima tamo. Znači sad nam je najveći problem kaktus, to je biti voda. Opa, lag. Znači najveći problem je kaktus. Vidite kaktus. Ovdje nema ni jedan ljudi, šta je ovdje kaktus. Dobro. Idemo dalje, tražimo dalje, ima li ovdje koji? Ima, super, ima kaktus. Vidite bre. Vidio, da mogu potređevo. Ovo bre, si pio šta? Nisam gdje je? Nisam vidio. Nisam vidio nekako. Ajde bre. Ne vidim kako to. Samo vidimo uđaj, nismo. Uđaj, kaktus. Gdje god daje. Mislim da smo ga vidjeli njene s ove strane, ko će vidjeti gdje. Pali bre. Čekaj. Pali bre, da vidimo. Aha, tu je znači kaktus. Idemo sad vidjeli. To, idemo gore. Stavljamo taj kaktus, pošto nas ovo malo zezda. Idemo dole sada. Da ne čekamo žeđi, pošto to ne bi to bilo valjalo. To ne bi valjalo. Znači ljudi, ovako ćemo. Idemo do kampa i da polupamo ovaj kaktus. Sada nađemo, evo ga. To i stavljamo ovo. Tap, tap, idemo da bežiš. Opet, to je to ljudi, se ćemo pijemo. Dobro, vidimo samo kako sve stojimo s vodom. Bolji smo malo i vidimo se, moram pauzirati. Evo nas ponovo ljudi, znači zvonio mi telefon, morao sam se javiti. Sada ćemo ovo, ne možda pijemo više, bacimo, baci.
Znači stojiš ruku, to i to ćemo baciti nego dalje, da ne bude ovdje. Ovdje baci. Tako. Te se ovdje potrebljava vam nas. Znači, dobro. Znači ljudi, ovako da ima voda opet voda zeza, znači ljudi, ovo je nemoguće koliko voda zeza. Idemo još da nađemo kaktusa. Ova voda je stvarno dosadna, znači nema kaktusa nigde, šta je ovo ljudi, ja ne znam. Ovako polako da ima voda, pali voda ljudi. Pa evo ima kaktusa i to 2 ljudi, ovo će biti dobro, idemo. To, idemo gore, idemo oba ta, to. Mogu ovaj drugi da dohvatim, evo ga, dobro. Sad ćemo ovdje biti polupao, nećemo nas kući. To, pa ću baci, to. Glavno da udarim. Vidite ovo ljudi da bakolo, aha nije. Evo ga. Dobro, i opet, dobro. I opet, ovog. Dobro, i ovog. Tako. Evo, znači, to je to, sad ćemo pijemo. Dobro, ajde dalje. Dobro. Kako sad stojimo s vodom? Bolje, znači 3 crte ljudi. Mnogo bolje ljudi, samo što moram da napravimo ono. Ima li ovdje koji tam? Nema. Ljudi, moramo da cečemo, u stvari idemo, radimo ovo i da cečemo ovo drvo. Pošto nam treba ovo lišće, da vidimo šta treba, nešto je kraft. To je pšenica. Brate, ja koristio sve ono. Nešto je pravi kraft. Evo. Znači, ne to se zrno se, ne to, nego... Evo, ovo za vodu. Treba nam stika 8. Treba nam lišinga 5 i treba nam fire speed 1. Dobro. Sve ćemo sad ovo i gledat ćemo nešto, opa, pade. To. Ajde sjećuje ćemo. Ovo sjećamo je za slobodnija ljudi, ali šta ćemo, tako nam je, kako nam je. Ušao treći ove godine. Dobro si rešio, znači, evo ljudi, pošto nam treba ovo, ja mislim da je to je. Sad ćemo ljudi vidjeti sve. To, fire speed, znači fire speed nam treba. Ne, ovo nije. Treba nam fire speed i treba nam lišing. Sad ćemo ljudi i lišing da nađemo, sad je gdje ima ta krava. Kako se ima s vodom, dobro. Evo lišing. Nemoj da mi staješ, trči, ajde. Ljudi, istina je živa što polude, šuma to je droga kriva. Samo ljudi moramo naći. Evo ga lišing, no ono što je lišing, samo što sam ja pokupio sve to. Ovamo, ima ga. Ja sam pokupio. Ljudi, ja se pokupio. Šta je ovo tu kako lišće ti? Evo više. Našli smo. Sit. Bravo, sine, sit. Znači, još. Dobro, ajde kupi. Dobro, ne još tada. Sad treba, znači treba još stika i treba nam fire speed. Šta je to fire speed? Treba znati šta je fire speed i ljudi, to je treba biti moćno, ekstra i tako da. Treba nam stika ljudi. On je za taj stik, znači ono drveće.
To je veoma teško naći, imamo još ove 3 vode i dobro, ovo je zezati da je to. Ajde, ne, znam da je sve. Znači, zezde ljudi moji, ja ne mogu da nađem ide ovo, znači od ovoga se dobija stik. Evo, vidite, znači, šta imamo ovo što nije treba? Malo tu. Treba to. Ono šta nam treba taj to. To ne treba, šta će nam? Šta će nam taj palo? Šta će nam taj palo? Evo je kod skipi da vršimo to stavo. Kada mi još šalim? Što da nam je stikla ima stikla. Aha, dobro. Znači imamo 6 stikla, treba nam još, opa, gdje se opet, treba nam još 1, no 7 stikla. No, to će vjerojatno 1. Znači uzemo još jedno i da se učemo tako. Evo to. Eto. Idemo ljudi kući da tražimo sad onaj stik. Ne stik. Šta je ono sve isto. Sve na sve ljudi ode u ovom. Joj. Ovako, to nam je treba šbaci. Ej bre, i to baci. To nam ne treba. To nam ne treba. To nam ne treba. To nam ne treba. Sad, treba nam lišin. Lišin, kraft. Tako, lišin, kraft. Lišin, kraft. To tačno neće. Klip će sve back ljudi, šta je, ne razumijem, nešto neće, klipem back. Neće više, dobro, imam što koliko htjela sada za ovo. Treba lišin za ovo, treba nam, koliko ima lišin? Stvari nema, treba nam 5 lišina, imamo 1. Imamo 1 lišin, treba nam 5 lišinga ljudi, znači treba još da tražimo lišinge. Lišinge, opa, držao sam se na to je smisno. Pada voda. Pada voda ljudi, znači treba tražimo još lišinga, treba na 5 lišinga, imamo 1. Evo ga, znači. Našli smo, samo da peđu tamo, tako, jeste. Idemo, znači, ovdje imamo ga lišinga. Nije ovo lišin, ovo je što se dobija lišin do toga. Sam imali još nije toga, evo ga. Ljudi će ovdje sve pokupiti sav lišin ima. To radi. Ajde uzmi. Tako. Pokupi bre. Na mori imamo mjesta još za lišin, sada nađemo još lišin. To što, evo imamo brate, ima lišinka na petek, kada je ljudi oči. Dobro, evo, dobro je dosta preko veću brate, ili kao ceko si ga. Evo ga, ajde, tako. Ja mislim da je ovo dovoljno lišinka, idemo sada da napravimo tamo lišink. Opet ja vidim lišinka, ajde da. To da vidim koliko imamo od te. Dobro, držimo na 2 crte. Znači ljudi, ovako, sad ćemo napravimo lišinga još. Lišing, ajde desi, evo ga. Kraft, to. Ajmo još, to. Ajmo još. To, ajmo još. Treba će nam dosta lišinga. Još nema više, dobro. Sad ćemo vidimo koliko sad fali ljudi. Fali nam samo još fire speed. Samo šta je to fire speed? Tu gledamo, kako je znamo. Fire speed.
Bezos sam se ljudi, znači to ovdje ne može ljudi ako napravi fight speed, tako da mora se nađe, ali šta je to ljudi, šta bi to nula bude? To je veliko pitanje, ali preveliko pitanje i ne mogu da nađem šta je to fight speed. Morat ću vidjeti na internetu da vidim šta je taj fight speed, a ne da li je ovo drvo, možda je drvo neko, vidjet ćemo. Da vidim, je to stick, ne treba mi stick, fuck you man, ne treba mi stick, ne treba mi fucking stick, ne treba mi stick, fight stick i bre, daj, stick malo, znači onaj fight stick je tako već, ljudi ja ne mogu više, fight stick, stick, holy shit, stick ljudi, znači stick nije stick nego stick. Ljudi, ja ne znam što da radim, bukvalno ja ću to vidim, znači opet nema vode, a pada kiša, vidite, ajde, pi kiša, pada, evo, pi, evo da se mogu tu, ajde, ljudi, dovoljno, pada kiša, ti jedno, ovdje koja mi uzim, padem pi kiša, ako mi to vidim. Znači ljudi, ajde da mi gore, to se sredi, ovo se vam se nađe. Znači nije li to, ali šta je onda, nije to. Zato ti tu, ajde da se dobio dobar, a ne, ako se dobio samo dobar, to je isto. Rekli, ljudi, ja ne znam šta je taj to, šta je to, kako je to, šta je to, da nije dobar. Dva. Pa tako, znači dobit ćemo vampire, tako. Znači ljudi, ja ne znam šta je to vampire. Da nije ovo gore lišće. Nije, imamo lišće ljudi i dođite tako na ramenu. Ljudi, šta je vampir? Da nije ovo malo ništa. Da se sjećamo malo, koliko sam puta pokušao da se sjećamo malo ništa. Da nije ovo malo, nije ovo, nije... Dobro je. Ajde idem to trebati interjet. Onda, tako. Znači ljudi, ja ne znam šta je ovo, evo voda na jedan crti, a pada kiša ljudi, a on je žeda. Znači ja ne budu reći. Šta mi to mora bude fight speed? Pričaj, kako god da se zoveš pričaj. Kogo da si javi se. Znači, stvarno, ja ne znam šta je taj speed. Šta je fight speed? Šta je fight speed? Šta je fight speed? Šta je to fight speed? Ovdje barem nešto da napravimo, hoćemo da napravimo, ne možemo na ovo fight speed. Znači, fight speed, šta bi to moglo da bude? Kana, da li je kana, kako se pravi? Kao ništa, te mi hoću nađem. Tikovi, ne treba mi ni to. Ne treba mi. Ajde, šta je fight speed? Ajde, treba nešto ovako. I opet sam zabavu u ovome, izlazi. Šta je to ljudi, fight speed? Ljudi, recite mi šta je fight speed? Nije ovo. Nije ovo. Srčam, ljudi, srčam. Šta je to, srčam?
Suči, čoča, kako čita, kako god, ne znam. Ljudi, daj parski, to mogu reći, ne znam parski. I kuća kako se radi. Pa, brate, ali ništa, znači, bitno ništa. Ali ljudi, šta ćemo kad nemamo, Mate stio. Ovo je za vodu. I opet nam fali roket. Raket, to je ljudi kamen. Ajde, to ćemo da uzmemo, znači još 4 kamena, nam deše fali, to će bar napravimo za vodu. Mislim da sam ovdje da ide kamen, to da mislimo, to sam vidio da je kamen, roket, evo, roket, našli smo. Ne zezaj. To je kaktus. Ete ljudi, šta je problem voda? Kad nema vode, ljudi, voda je zakon. Da vidim da ćemo učiti ovo. Da je to. Radili puno. Znači ljudi, znamo, ako se otrujemo, otrovo sam se, šta ćemo? Uzme, ide. Mora ja uđem. Evo za bako lopet. Ne da bako a daj, brate, hoću da... Da može se jede. No, to se jede. Ali ne raste. Raste voda, ljudi, to je dobro, raste voda, znači to raste. Spasili smo se, znači, unutar, znači, imamo vode. Ja sam pokušao se otruje. Samo ubistvo da izglede, opa, ovako. Evo ga, roket. Krabe, kepa krabe, da vidimo još kuki roket, evo još. Koliko imamo roketa? Imamo 3, treba nam 4 roketa, tako da treba zajedno još. Još jedan roket. Da, još jedan roket. Ne treba mi jedan roket. Kamen. To, jej. Tražim smo, znači da nam je kuća sam više. Gore. Kuća gore, da sam došao. I mjesto. Možda i nije, Kuća mi to vidimo gdje je kuća, ljudi, pošto sam se ja malo zagubio, da vidimo koliko vode, jej, gledajte, zagubimo se još. Znači vamo je, tamo je, jeste, evo je. Ove pomiješam bre, strani, ne da mi gdje je šta. Ovako, s, ovo i kraf. Sad ću ja predu to evo. Tu, to, ovo je kišnica, znači ovo skuplja kišnicu i od toga pijemo vodu, ljudi. To bi bilo to, da nam potraje klip, ne znam, 15-20 minuta. Ljudi, ovdje još klip, nadam vas video. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe. I šta je taj fire stick? Pišite dole komentarima. Vidimo se u nekom sljedećem klipu.